Šta biste vi uradili kada biste poleteli na kratak godišnji odmor, a sleteli 37 godina kasnije? Prvo, to se desilo putnicima leta Pan Am 914, koji su 2. jula 1955. godine poleteli iz Njujorka za Miami. 3 sata kasnije, kada je već trebalo da su sleteli na svoje krajnje odredište, nije bilo ni traga ni glasa letu 914. Kontrolori leta u Majamiju nisu imali na radaru avion koji se približava, a nijedan signal za uzbunu takođe nije bio primljen. Let 914 je jednostavno nestao sa svih radara, nisu uspevali da kontaktiraju pilote preko radija i sve je ukazivalo na to da je avion izgubljen. Potraga za ovim avionom i 60 ljudi u njemu počela je odmah. Let je delom svoje rute prelazio preko Atlantskog okeana, pa su smatrali da se negde srušio i odmah je poslata spasilačka ekipa i obalna straža sa brodovima da pretražuju vodu, ali bez uspeha. Nije pronađen ni jedan deo aviona. Avion je zajedno sa 61 osobom u njemu nestao bez traga i niko nije znao šta se tačno desilo, sve do 37 godina kasnije. 2. septembra 1992. godine u Venecueli kontrolor leta Juan de la Corte bio je na dužnosti na aerodromu u Caracasu kada se naizgled niotkuda nova tačka pojavila na radaru. De la Corte isprva pomisli da je u pitanju neka greška, ali ubrzo su on i njegove kolege mogli da vide avion svojim očima. Isprva je delovao kao običan putnički avion, međutim kako se približavao, shvatili su da gledaju u veoma star DC Douglas avion. Sledeća čudna stvar koja se desila bila je kada je pilot aviona kontaktirao kontrolu leta i na engleskom upitao gde se nalaze. De la Corte im je odgovorio da se približavaju Caracas aerodromu u Venecueli i pitao ih za njihovo krajnje odredište. Pilot im je odgovorio da su oni Pan Am let 914 i da lete za Miami. Kontrolor leta je pomislio kako je ovo vrlo čudno jer je ovaj avion bio daleko od svog krajnjeg odredišta, ali je ipak odobrio sletanje. Sledeće što je pilot rekao bilo je još čudnije. Pilot ih je obavestio da je trebalo da slete u Miami 2. jula 1955. godine. Kontrolori leta su smatrali da je pilot skrenuo s uma i da bi bilo najbolje da ih puste da se prizemlje pre nego što krenu da postavljaju dalja pitanja. Kada je avion dotakao zemlju, spasilačke ekipe su došle na pistu spremne da dočekaju putnike kojima bi možda bila potrebna pomoć. Međutim, ne dočekavši da se vrata aviona otvore, kontrolor leta Juan de la Corte je upitao preko radija pilota da li zna da je u stvari 1992. godina. Ovo je pilota vidno uznemirilo i nateralo ga da ponovo uključi motore i pokrene avion za poletanje. Kontrolori leta su pokušali da ga urazume i da ga zaustave, međutim pilot nije odgovarao, jednostavno je dao ubrzanje i ponovo poleteo. Još neko vreme su mogli da ih vide na radaru pre nego što su ponovo zauvek nestali. Kada više nisu ušli u trag tom avionu i niko nije umeo tačno da objasni šta se zapravo desilo u Caracasu tog jutra. Međutim, cela ova priča je malo sumnjiva i kredibilnost ovog događaja se često dovodila u pitanje. Prvi članak o ovom avionu koji putuje kroz vreme izašao je 1985. godine, a 1992. godine je još u 3 različita tabloida pisano o ovom događaju. Datumi, slike i imena kontrolora leta su se menjala sa svakom novom verzijom i iako je priča zvanično proglašena lažnom, ovaj događaj postao je neka vrsta urbane legende. Neki izvori čak pričaju o tome da su se putnici vraćali kućama 37 godina kasnije i nisu izgledali kao da su ostvarili ni dana. Međutim, ovde stvari već gube svaku kredibilnost jer nijedan dokaz o nestalom avionu ili 60 nestalih putnika nikada nije iznet u javnost. Jedina stvar koja je navodno pronađena jeste džepni kalendarčić iz 1955. godine koji je nekako dospeo na aerodromu u Caracasu. Iako mnogi tvrde da je džepni kalendarčić čvrst dokaz ovog čudnog događaja, ovo je najverovatnije samo medijski trik i plod nečije mašte.